Opa, evo ga opet još jedan aber vezan za Ćacija. Ali nije aber, nego istina. Profesor doktor Svetlana Vujović, koja na Medicinskom fakultetu u Beogradu predaje endokrinologiju, to jest internu medicinu, obišla je danas studente u Pionirskom parku i naravno zagrlila je Ćacija. I tom prilikom sva ponosna izjavila da je Ćaci njen najbolji student. Ali ima kvaka. Ćaci je na 3. godini medicine, a predmet interna medicina endokrinologija koju predaje Svetlana Vujović sluša se tek na 4. godini. Mislim, slažem se da Ćacije treba ignorisati, ali ljudi, kako odoleti? Kako odoleti razobličavanju ovih laži, ovih botova? Pa ne samo Ćacija, već i profesorke Svetlane Vujović. Da se vidi ko je ko i šta je šta. Od prvog dana studentskih protesta sam govorila da će ovo biti jedan veoma dugačak Vidovdan, gde će se tačno videti ko je ko i šta je šta. I kao što smo profesora Jovu Bakića nazvali Nostradamus, pumpaj! I posle me pitaju kako da budem normalna kad mi je majka ovakva. Kao što smo profesora doktora Jovu Bakića nazvali Nostradamus, tako možemo komotno i mene da nazovemo Nina Tarot. Ćao!